U Fondu za razvoj poljoprivrede Autonomne pokrajine Vojvodine ovih dana je vrlo živo jer u toku su konkursi za nekoliko linija u poljoprivredi. Konkursi za kredit sa najpovoljnijim kamatama koji, ako se domaćinski posluje, vrlo su isplativi, što govore iskustva iz pređašnjeg vremena. Ali pre nego što mi damo još koju vrstu bilo koje kvalifikacije, evo šta povodom konkursa kaže zamenik direktora Fonda za razvoj poljoprivrede Stojan Marinković. Fond za razvoj poljoprivrede je raspisao za ovu jesen 7 kreditnih linija. Nije to novo, mi svake godine u jesen imamo kreditne linije. Ovog puta smo se opredelili da to bude poljoprivredna mehanizacija. Druga kreditna linija, zaštićene bašte, to su plastenici, staklenici, višegodišnji zasadi, protivgradne mreže, tov junadi, ovčarstvo i kozarstvo, silosi. To su 7 kreditnih linija koje će biti aktuelne ove jeseni, a za to je opredeljeno oko 210 miliona dinara. Na osnovu dugogodišnjeg iskustva koje imamo, pošto fond funkcioniše već 14 godina, mi smo u kontaktu, stalnom kontaktu sa proizvođačima, našim poljoprivrednicima, i raspitujemo se šta je ono što je interesantno za njih. U ovom slučaju oni opredeljuju nas, oni nama sugerišu šta im je najelementarnije i najbitnije, koji su uslovi po njima dobri i mi na bazi toga pravimo kreditne linije. Na čega najviše možete dosta da se pohvalite? Elementarno je da smo mi krenuli sa navodnjavanjem. I znate šta navodnjavanje predstavlja? Bez navodnjavanja sigurno nema proizvodnje koja može da zadovolji sve potrebe. Jer vidite kakve su godine i leta. Tako da smo mi preko 2000 kredita već dali za navodnjavanje. To su uslovi izvanredni. Mogu samo da kažem da je kamata 1% na godišnjem nivou. Čini mi se da takve kamate ne možete obezbediti nigde. I to je ono što mislimo da je neki fundament odakle smo krenuli, a ovih svih drugih 10 kreditnih linija su nadogradnje. Kad pogledate povraćaj sredstava, kakav je tu trend povraćaja? Možemo se pohvaliti sa tim da je povraćaj do 95%. Razlog je sledeći, kao hipoteka uzima se nekretnina zemlja i naravno da naš poljoprivrednik tačno zna da nijedna mašina ne može da bude toliko vredna koliko jedno jutro ili hektar zemlje. Drugo, radi se o novcu koji je do 20.000 evra koji se može ostvariti, tako da je to neka, mislim, prednost i da mi u svakom slučaju smo prezadovoljni za ovo vreme kakav je povraćaj u fond. E sad da se vratimo s početka priče. Dajte mi uslove. Šta treba da uradi čovek da bi mogao da ima, da konkuriše, šta da uradi, koje su to, šta ste raspisali, šta sve mora da pribavi dokumenta. Ima li to mnogo, znate, papirologije, naš seljak ne voli. Što se tiče papirologije, mislim da je ona najuprošćenija i najjednostavnija ovde kod nas u fondu i da za to ne treba, ono što te kaže, mnogo vremena potrošiti. Znači, originalni predračun bi trebao da se uzme od dobavljača opreme. Mislim da je to sasvim jednostavno uzeti. Vlasnički list o poljoprivrednom zemljištu, da nije stariji od 15 dana. Zatim da je obezbeđenje za poljoprivrednu mehanizaciju sama poljoprivredna, znači za traktor sama poljoprivredna mašina, lična karta, izvod iz registra poljoprivrednog gazdinstva za tu godinu, konkretno ovo je za 2014. godinu, uverenje poreske uprave u izmirenim obavezama. Mislim da sam nabrojao sve i da je to ono što se kaže se može pribaviti za jedan dan. Otkad dokad traje konkurs? I ko može sve da se prijavi? Mogu fizička i pravna lica. Konkurs će biti otvoren mesec dana. Konkurs je otvoren od 31. avgusta 2014. do 29. septembra 2014. godine. Znači mora kod vas da se dostave dokumenta, šta treba da tu da se radi? Prosto je. Znači, možete na našem sajtu pročitati sve što treba, možete da nam pošaljete sve to što mi tražimo poštom, preporučenom poštom, ili da dođete ovde kod nas u Bulevar Mihajla Pupina 6, da donesete, da porazgovaramo što nećemo, ako ima nešto što je sporno, što vam nije jasno, i da, naravno, se trudimo da svi koji konkurišu dobiju kredit u Fondu za razvoj poljoprivrede.
Dakle, ovo je ono što treba poljoprivredi. Ovo je fond koji je u proteklom periodu, zahvaljujući ljudima koji ga vode, postizao možda i najbolje rezultate. Stoga, neće čuditi ako i ove godine se prijavi na konkurs veliki broj poljoprivrednika, pogotovo što znaju i što su se sada upoznali sa svim prednostima kreditnih linija o kojim pričamo. Na kraju, treba biti realan i upitati se kako je moguće da drugi fondovi nisu bili u toj meri ažurni u kojoj je Fond za razvoj poljoprivrede Autonomne pokrajine Vojvodine. Jedini odgovor na ovo pitanje leži, sigurni smo, u to, u kvalitetu ljudi koji rade u fondu i koji znaju svoj posao. Ovo je dovoljno za priču koja će sutra vezati mnoge poljoprivrednike, pre svega naše gledaoce, za kreditne linije u poljoprivredi koje daje Pokrajinski fond za razvoj agrara.